Da, ja sam imao prilike da upoznam ministra da mi negde oko 350 miliona dinara izdvojamo direktno za razne vidove obrazovanja u našem gradu. Da je meni veoma drago što ni predškolska ustanova, ni osnovne i srednje škole nemaju nikakvih problema što se tiče blokade računa ili nekih neplaćenih računa. Lokalna samouprava je zadužena za materijalne troškove, ministarstvo je zaduženo za plate radnika, naravno i za prosvetne programe. Vrlo je bitno da sarađuje lokalna samouprava sa ministarstvom. Ja sam zadovoljan postom ministra, čuli smo pravce razvoja prosvete, pravce reforme. Mi smo tu kao pouzdan i dobar partner. Izvestio sam o nekim problemima koje eventualno imamo, ali mislim da ćemo da ih uspešno rešavamo. Ono što nas čeka za nekih narednih 3-4 godine jeste i školska olimpijada koja je takođe u ovom sistemu. Mi želimo da stvorimo što je moguće bolju infrastrukturu za održavanje nastave, ali i za bavljanje sportom. I raduje me činjenica da se razmišlja da se vrati svakog dana da imamo sport. To je inače politika i naše lokalne samouprave da mladima pružimo mogućnosti da se bave sportom, da uspešno uče i da provode jedno kreativno vreme u gradu.